Narodni poslanik Dragomir Jekarić, zamenik predsednika Pokreta snaga Srbije, BK, u sklopu redovnih privredno-političkih aktivnosti, posetio je Vršac i upoznao se sa velikim ekonomskim i turističkim potencijalom te opštine. Tom prilikom je vlasnik televizije LAV Ivan Babić snimio specijalnu emisiju o Karićevom gostovanju u čuvenom gradu nadoma granice sa Rumunijom. Narodni poslanik je pozvao građane da izađu na izbore 21. juna i podrže započete privredne i socijalne reforme, kao i brojne velike infrastrukturne projekte kojima Srbija postaje najmodernija država u regionu. Ja nemam koronu, ne brinite. Nemamo ni mi. Mnogo mi je drago, pridružite se. Nama da smo došli u Srbiju. Mi radimo, radimo. Svi radimo. Svi, meni ovo radničko delo. Volim uvek da podvučem da sam ovde živeo 6 meseci, krajem 1971. i početkom 1972. godine, kada sam sa Plavim zvezdama svirao u hotelu Srbija. Sećanja sada samo naviru. Divne uspomene. Veliko mi je zadovoljstvo da sam danas gost televizije LAV u Vršcu, kod jednog srpskog domaćina, gospodina Ivana Babića. I iznenađen sam prijatno da nije ovo samo TV kuća, ovo je nešto neverovatno. Vinarija, a i to liči na Vrščane. Mislim, baš je predivno, suvenirnica, ono što treba Vršcu za turiste, jer Vršac je uvek bio turistički grad, verujem da je to i sada, pogotovo što je to pogranični grad. Sa Rumunijom se graniči, tu je granica nedaleko, možda 15-20 km. I ako oni koji ne znaju, ovde se nalazi Vladičanski dvor, Vršački breg, stadion Vršački park sa mnogo bista i bistom Jovana Sterije Popovića i mnogim drugim i sa ruskim generalom koji se borio protiv Napoleona, koji je iz Vršca rodom. Koji je rodom iz Vršca, a još jednu stvar ću da kažem. U Vršcu je rođen i unuk Lava Tolstoja, koji je bio moj lični prijatelj i moje kuće. Nažalost, on je preminuo pre jedno 15 godina. Bio je u Peći kod nas sa predsednikom Ruske akademije nauka Jurijem Sergejevićem Osipovom, a on je bio potpredsednik akademije. Tako da te uspomene na Viru, ovde je i Bela crkva, gde je bio veliki ruski kadetski korpus i kadetska škola. Dragomir Jekarić ističe da ovaj grad u Južno-Banatskom okrugu svakako moramo bar jednom posetiti. Uopšte Vršac je jedno istorijsko mesto, iako je u Vršcu, kako mi je pre rekao moj prijatelj i naš poverenik, gospodin Zoran Radulović, samo u njegovom jednom malom selu gde je rođen, živi sada oko 20 nacija, živilo je 27 nacija. Tako da Vršac je jedan konglomerat, jedan kolorit i voleo bi svi oni koji ovo čuju da obavezno posete Vršac. Ako nisu bili, da znaju da su siromašni za jedno lepo, kulturno i lepo uređeno mesto. Za jedan doživljaj kompletan, što kaže. Tako je, tako je. On je sa saradnicima obišao i porodičnu firmu MBV za proizvodnju i promet poljoprivrednih mašina, kao i njihov rasadnik cveća, koja postoji već 32 godine. Tamo trenutno rade tri generacije porodice Milinković, a predvodi ih Boško i Blagoje Milinković. Potencijal Srbije je upravo u porodičnim kompanijama i poljoprivrednim gazdinstvima. Potrebno je omogućiti još kvalitetnije uslove za njihov razvoj. Srpski domaćini ovakvim priređivanjem ne samo što obezbeđuju za svoju porodicu bolji životni standard, već u mnogome doprinose i većem punjenju državnog budžeta, čime se mogu ostvariti dodatni benefiti, naglasio je Karić. Čovjek je bio u Peći kod nas. U to vreme, sve se bio i Bogodice. Gospođa ne samo da rukovodi, nego proizvodi.
proizvodi i radi. Boško mi se malo ušino jadan. Rastojanje od 2 metra. To je tako moralo da bude. I hvala Bogu da je jednom i cveće dobilo na svoj. E, lepo, to ste u cvetom aranžmanu. Ja se Ragomir Kraljić. Mnogo mi je drago. Takođe. E, drago mi je. Drago mi je. Vukašine i Vlaški sine. Vidi kakav momak čoveče.